sredinom juna 2015. godine u svega nekoliko dana građani Evrope mogli su više puta čuti da im se preti sa različitih strana, te da bi se potencijalno mogli naći na vojnom poligonu za sukob svjetskih supersila, ovoga puta uz spominjanje nuklearnog oružja. Najava jačanja američkog vojnog prisustva u istočnoj Evropi, potvrda planova postavljanja američkog protivraketnog štita, nagovešte Velike Britanije da bi mogla razmestiti američko atomsko oružje na svojoj teritoriji, te pretnja Vladimira Putina s 40 novih balističkih interkontinentalnih raketa s nuklearnim bojevim glavama, ozbiljno su doveli u pitanje očuvanje evropskog mira. Poljski ministar odbrane Šemonjak je na konferenciji za novinare sa generalnim sekretarom NATO-a Stoltenbergom ocenio da sadašnji sukobi i krize na vratima evropskog kontinenta znače da su godine mira u Evropi prošlost. Mi, političari i mediji, moramo reći našim javnostima da je vreme decenija mira u Evropi nakon hladnog rata prošlo, rekao je Šemonjak. Poljski ministar, međutim, nije precizirao šta slijedi posle godina mira, da li novi hladni ili onaj mnogo opasniji pravi rat gdje bi se vodio ko bi bili učesnici. Iako njegova izjava pre spada u kategoriju hladnoratovskog zastrašivanja evropske javnosti, nego realnost i odnosi se pre svega na navodnu opasnost po evropske zemlje od moguće ruske agresije, snažna militarizacija evropskog kontinenta koja je rezultat geopolitičkog sučeljavanja Zapada i Rusije preko ukrajinske krize, upozorava na činjenicu da su evropska stabilnost i bezbednost ozbiljno narušeni i da se situacija neprestano komplikuje i zaoštrava. Zato ćemo u ovoj analizi potražiti odgovor na pitanje, jesu li godine mira u Evropi zaista prošlost i zbog čega? Ovako novinar Milovan Drecun govori već 10 godina na televiziji Belami u svojoj emisiji Izazovi istine, čije su 500. izdanje gledaoci mogli da vide tokom ove sedmice. Želeo je pre 10 godina kao iskusan novinar da kroz geopolitičke analize progovori o raznim temama koje bole društvo i tište građane, ali niko tada nije hteo da prihvati njegovu emisiju i njegovu istinu u emisiji. Kao nekadašnji novinar RTS-a pokucao je na mnoga vrata, otvorila su se prva i jedina u to vreme vrata lokalne televizije Belami. Emisija je čedo ove televizije, mada se u međuvremenu raširila i na druge, ali isključivo lokalne televizije. Da li velike televizije ne vole istinu? Da li kolega Drecun možda ne govori istinu? Ili se pak njegova istina nekome ne dopada? Najbolje bi bilo da pitamo njega. Nije mala stvar, gospodine Drecun, napraviti 500 emisija i to sa ozbiljnom tematikom. Kako se osjećate posle jubilarne 500? Pa hteo bih još 500 da ih bude. Ne znam da li će biti dovoljno snage, ali znate, kad pogledati za sebe šta je taj sve serijal dao, koje ekskluzivne materijale, gde smo sve bili na licu mesta u kriznim događajima, i kad se prisetim da je serijal Izazovi istine jednog utorka pre 10 godina krenuo upravo na televiziji Belami i onda iz nedelje u nedelju proširio se na nekih 80 lokalnih televizija i van Srbije. I evo 500 emisija upravo večeras ide na televiziji Belami. Ja smatram da je to jedan jedinstven, nadasve ekskluzivan, rekao bih zanimljiv serijal koji je zapravo traganje i borba za istinu, za sve ono što se dešava u svetu. Najpre borba za istinu onome što se dešava na našim prostorima i što se dešavalo u minulom periodu. Krajnje sam zadovoljan, serijal ima izuzetnu gledanost. Uspeo sam da gledaocima predočim mnogo, mnogo javnosti nepoznatih materijala, dokumenata, saznanja. Razotkrili smo u ovom serijalu mnogo toga što je tek vreme potvrdilo nakon serijala. Znate, kad smo recimo počeli prvi da pričamo o tome da se u Nišu pojavljuju vehabije, pripadnici radikalnog islamskog pokreta, mnogi su nas osuđivali, govorili da je to jednostavno izmišljotina, gde u Nišu vehabije, pa sad vidimo da ih ima, je li tako? Jednostavno osjećam zadovoljstvo, profesionalno zadovoljstvo, mada moram da priznam da je prilično naporno iz nedelju u nedelju raditi geopolitičke analize u trajanju od 25 minuta ili 30 sati. Znate, za tu analizu mi treba 10 stranica teksta. Da biste sve to sklopili,
morate da budete preokupirani svakog dana da pravite šta se dešava i da sklapate takvu emisiju. Po tome serijal jeste jedinstven. Vi ovakvu emisiju nemate ni na jednoj televiziji, ni kod nas, ni u regionu. Poslužit ću se nazivom vaše emisije, pa da vas pitam, šta vas je izazvalo da progovorite istinu? Prvenstveno, oni događaji kada je krenulo rasturanje one bivše Titove Jugoslavije i stradanje našeg srpskog naroda. Znate, i dalje je tu mnogo neistina, i dalje laž uspeva nekako nadvlada istinu, mada postepeno istina izlazi na videlo, vezano za mnoge događaje. Stradanje našeg naroda, neistine koje su plasirane o ratovima u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, posebno na Kosmetu, to mi je prvenstveno bio motiv da započnem jedan ovakav serijal i da probim jednu medijsku blokadu u kojoj sam se našao posle onog famoznog 5. oktobra 2000. godine, koji po meni ne da nije bio revolucija, nego je bio udar na državnost i uopšte na Srbiju i na srpski narod, nije se moglo proći sa istinom. Ja sam morao onda da pobegnem na lokalne televizije i da tražim ljude koji su poput vlasnika ove televizije prepoznali značaj tog serijala i imali dovoljno hrabrosti da počnu sa emitovanjem. Kada sam sa Vitkom razgovarao i kada smo krenuli, moram da vam priznam da je bio tada jedini u Srbiji koji je smeo da krene sa emitovanjem ovog serijala. Ja sam na tome zahvalan, zajedno smo se borili, sa ovom televizijom sam i ja rastao s ovim serijalom, dakle, meni je, otvoreno govorim svuda da sam u Srbiji, ovo najomiljenija televizija, jer tu su nekako počeci one najteže moje borbe za istinu, a ta borba se vodila naročito posle 2000. godine. Kao novinar, dugogodišnji novinar, odlično znate da se istina uvek ne isplati. Kako god vi slobodni bili i nezavisili od nekoga, na bilo koji način može da vam se obije o glavu. Da li vam se istina obijala o glavu? Stalno i dan danas. Znate, prosto bi nam trebalo nekoliko višesatnih emisija da ispričam kakve sam sve pritiske, torture i kroz što sam prošao i šta sam sve trpeo da bi ovaj serijal opstao. A da ne popustim u toj osnovnoj nameri da predočim istinu gledalcima. Dakle, užasne stvari i na unutrašnjem planu i od nekih spolja, stalno ste ugroženi, stalno mi je bezbednost pod znakom pitanja, trpite neverovatne posljedice. A ne čuva vas niko? Ne čuva vas niko, ne, čuva vas javnost. Znate, tu je stvar, to je taj vezani krug. Ako se borite za istinu, čuva vas narod, javnost. Ako pokušavate da je sakrijete, onda vam treba gomila telohranitelja, obezbeđenje i sve živo. Dakle, ja sam se preko borbe za istinu zaštitio od strane javnosti. Javnost me je štitila. I zato je emisija opstala. Inače, ne bi bilo opstanka toj emisiji da javnost nije stala uz emisiju. Znate, ja sam imao recimo slučaj da je bivši predsednik Tadić zvao vlasnika Art televizije u Beogradu, evo sad to mogu otvoreno da kažem, da je on lično telefonirao vlasniku Peri i tražio njega da ukine serijal, kad je ovaj pitao ali zašto, pa kao kritikuje me za rasturanje vojske. Pa nismo mi kritikovali nekog Borisa Tadića, kritikovali smo predsednika države jer smo mislili da vuče pogrešne poteze i da rastura vojsku koja nam je neophodna da bismo sačuvali osnovni suverenitet države. Svako ima prava da kritikuje. Nikad u ovom serijalu niste mogli da čujete ni jednu jedinu ličnu uvredu upućenu prema nekom. Kritiku profesionalnog delovanja da. Argumentovanu kritiku. Na tome, ako predsednik države, recimo, zove, vlasnika televizije traži da se serijal skine, onda možete da zamislite šta su tek radili pojedini strani diplomatski predstavnici u to vreme, pojedinci kojima nije odgovaralo ovde da se govori o nekim stvarima, šta su neke iz nevladinog sektora radili kojima nikako nije odgovaralo da se čuje istina o stradanju našeg naroda, o srpskim žrtvama, da se prozivaju zločinci koji su odgovorni za stradanje Srba. Dakle, prošao sam zaista zajedno sa porodicom jednu užasnu torturu za ovih 10 godina, moram da vam priznam. Dobro, sad otkad evo ove 2-3 godine, otkad smo mi SNS preuzeli upravljanje državom, dakle, to je već drugačija situacija,
ali moj serijal i dalje nastavlja se emituje na ovim lokalnim televizijama. Moram da vas pitam, rekli ste otkad je SNS. Da. Jel osjećate da se nešto drugačije događa kada je reč o medijima i o slobodi govora otkad je SNS, pošto ste to izgovorili? Neću da vam dam odgovor na ovo pitanje, jer ja pripadam Srpskoj naprednoj stranci i možda bi moj odgovor izgledao subjektivno. Pristrasno. Da, pristrasno. Ja samo znam da se u vrhu SNS-a svi trude da maksimalno slobode prostor za slobodno medijsko delovanje. I kada neko kaže da Srpska napredna stranka kontroliše najviše medija u Srbiji, na republičkom nivou i ostalo, ja prosto ne znam onda gde su ti mediji, koji su to mediji. Jer vidim po onome što se dešava kada mene zovu da gostujem, da dajem izjave, kada odluču o tome ko će im biti gost, ja tu ne vidim kontrolu. Postoji par medija koji blagonaklono gledaju na Srpsku naprednu stranku. Ali meni se čini da je najveći broj medija na republičkom nivou apsolutno nezavistan od SNS-a i da nije ni pod kakvim pritiskom SNS-a. U ostalom, pogledajte sve te televizije, od televizije B92 preko N1, preko Pinka koji je kao najpozitivnije raspoložen prema SNS-u. Naravno, ja nisam nikad bio za to da se ide u ekstremnu podršku strane medija. Mislim da je za demokratizaciju društva izuzetno bitno da medije zaista funkcionišu što je moguće nezavisnije od izvršne vlasti, ali opet zavisi od nekog. Zavisi od nekog ko je vlasnik, zavisi od nekog ko se reklamira. Znate, uvek je ta zavisnost tu. Naravno, ko daje pare. I kad kažu nezavisni medija, pitam da li su CNN i BBC nezavisni? Pa to su najnezavisniji mediji. Oni su uvek u službi zvanične politike, da li Londona, Vašingtona ili druge televizije uzmite, nema veze. Uzmite i televizije u Rusiji, u Kini, svuda. Dakle, to je uvek stvar sa medijima. Ja sam pristalica valjda zbog toga što sam se, evo, skoro 30 godina bavio novinarstvom, da se maksimalno slobodi prostor za delovanje medija, jer to je ključni preduslov, rekao mi, ne uslov, nego preduslov za demokratizaciju i za prosperitet jednog društva. Ako se blokiraju mediji, ako se blokira slobodna kritička reč, onda će izostati bar očekivani nivo napretka jednog društva. Nema više napretka bilo kog društva u ovom savremenom periodu bez slobode medija. Mada kažem, ta sloboda medija ne u apsolutnom smislu, čak i relativno ne postoji nigde na svetu, uvek imate neku zavisnost. Da li biste smeli da progovorite istinu o našem premijeru Vučiću, a da se ne uplašite? Pa ja da sam se plašao, ne bi ni radio ovaj serijal. Dakle, strah ne može da se veže za mene. Znate šta, ja otkad sam u SNS ove 3 godine, nijednu emisiju serijala Izazovi istine, recimo, nisam uradio, koja bi na bilo koji način mogla da se protumači kao analiza dešavanja unutrašnjih političkih prilika, da ne bi ispalo da sam pristrasan. Čak sam i teme o Kosovu i Metohiji stavio u drugi plan, da se ne bi reklo, evo, ovaj ispred SNS samo podržava recimo briselski sporazum, pa je pristrasan kada analizira prednosti i nedostatke briselskog sporazuma. I želeo sam da se zadržim na temama koje mi dozvoljavaju da budem, znači, neutralan u tom stranačkom smislu, a što se tiče emisije koju bih uradio, da analiziram recimo dobre poteze i greške aktualne izvršne vlasti na čelu sa Aleksandrom Vučićem, naravno da bih smeo, zašto bih se plašio? U ostalom, znate šta, ja se sa Vučićem srećem, razmenjujem mišljenja i ja apsolutno podržavam ono što on radi i na spoljnopolitičkom planu i unutrašnjem planu. Dakle, ja podržam kao neko ko je 30 godina u medijima, kao neko ko geopolitiku prste zna. Ja mislim da je ovo jedini put koji možemo da idemo, jedini ispravan put, da se ne bismo zanosili nekim drugim stvarima koje su nerealne. Ja tu politiku podržavam. I ne mogu da ju u emisiji kritikujem. Ne mogu da kritikujem neke sporadične, bočne, pogrešne poteze, kao što sam recimo evo sada u Skupštini, kada je Nebojša Stefanović ministar unutrašnjih poslova, obojica smo u istoj stranci, kada je došao sa predlogom kako da se formira nova specijalna antiteroristička jedinica. Ja sam imao nešto drugačije viđenje. Izneo sam ga javno. Izneo je i kolega Momir Stojanović. Hoću da vam kažem, dakle, u SNS-u nema nikakvih problema da vi razgovarate sa Vučićem i da mu kažete u oči, ja se s ovim ne slažem, meni se ovo ne sviđa, ali zato s druge strane imate pažljivog sagovornika koji sluša kad vi iznosite mišljenje.
druge priče o Vučiću su možda realne, ali ja ih ne znam. Moje iskustvo sa njim je ovako. Znači, možemo i da se posađemo oko nečega, možemo da se ne slažemo, ali ćemo delovati timski. Znači, ovo je timski rad i timski igra. Dakle, ne da se ne plašim, nego jednostavno samo želim da izbegnem politizaciju, se realizuju isti, zato što sam ja sada stranački aktivan u SNS-u. Znate šta je meni palo u uši ili u oči, kako god se to zvalo, pošto sam i ja dugo novinar, jednako kao i vi, nekada, recimo u doba DOS-a, nisi smeo da kažeš kao novinar, ja sam član te i te stranke, ali smatram da radim dobro, a ja vas sada slušam, vi kažete ladno, ja sam član Srpske napredne stranke, što ne znači da ja ne radim dobro. Što po meni znači da se ipak nešto mrdnulo na tom polju. Pa pretpostavljam. Mi smemo da kažemo, apsolutno, da smo Srpskoj naprednoj stranci, ja jesam. Ja sam i poslanik Srpske napredne stranke, ali mi ne smeta da radim se real izazov istine, koji po onome što ja znam, po reakcijama koje dobijem, po susretima sa ljudima, gledaju i ljudi iz drugih stranaka. Pa i moje kolege u Skupštini, poslanici, koji su iz opozicije, često mi kažu, gledamo, pažljivo pratimo, pa i ovi neki iz nevladinog sektora koji se potpuno razilaze sa mnom, s kojim imam veoma oštre TV duele u emisijama, gledaju serijal i znaju da sam ja u SNS-u i pažljivo pratim emisiju. Dakle, ne vidim tu problem. Ja vam kažem da zaista u Srpskoj naprednoj stranci postoji jedna čvrsta namera da potpuno promenimo medijski prostor. Samo da vas, evo, vratim malo na trenutak. Da li ste u ove 3 godine imali neke čistke, recimo, na javnom servisu? Da li se sećate šta je bilo od 2000. godine? Boga mi se sećam, gospodine Drecun. Da li se sećate kako su nas odmah otpustili kao državne neprijatelje zato što nismo hteli da prihvatimo neku drugu priču, nego smo ostali na istim pozicijama i pričama? Da li ste imali sada to? Ne. Na sopstvenu štetu, govorim ispred Srpske napredne stranke, smo ostavili ljudi u javnom servisu, nismo ih, kad istekne mandat. I sada kad je bio izbor direktora RTS-a, nikakvog našeg uticaja nije bilo. Koliko god možda neki sada se osmehnu i kažu, ma da, nije bilo. Ne, nije bilo. Direktor RTS-a sadašnji nije naš stranački izbor. Ne vidim zašto bi bio. Ja se sećam njegovog delovanja u minulom periodu. Ono ne da nije bilo blagonaklono prema SNS-a, nego je bilo subjektivno u kritici SNS-a. Zašto bi, recimo, nama trebao takav direktor? Ali nećemo da se mešamo. Pa izabrao ga je upravni odbor koji nismo mi postavili, nego prethodna vlast. Da li smo se mešali to? Stranka koja je na vlasti, ona može prvenstveno da ispolji uticaj na javni servis. Ne. Dakle, nije bilo tih čistki. Hteli smo da prekinemo taj začarani krug. Nova vlast, čistke. Sve iz početka. Nova vlast, čistke. Ajmo da vidimo. Ljudi koji znaju da rade neko ostane. Uopšte ne sporim da ima možda pojedinaca koji žele da ostvare uticaj na našim redovima ili iz naših redova, koji žele da ostvare uticaj na medije, posebno na lokalnom nivou. Da ima i vlasnika medija i urednika u medijima koji su blagonakloni prema SNS-u. Možda ga više hvale, a manje kritikuju. Ne tražimo mi to. Kritikujte, ali kritikujte utemeljeno. I mi ćemo prihvatiti tu kritiku. Ali nemojte da kritikujete na način koji je očigledno subjektivan, koji je očigledno po nečim direktivama, koji je politizacija i zloupotreba medija. Ajmo samo da kritikujemo vlast. I da onda vlasti ne damo prostor da se oglasi. Znate, ja sam se suočio ovih godina sa istom stvarima. Kada sam imao neka sučeljavanja, ajde da ne kažem sa kojim ljudima i ostalo, njima su davali mnogo prostora, onda uzmu moju izjavu, daju malo. Ja sam, recimo, protestovao oko televizije N1. Kada sam bio u jutarnjem programu kod njih, mislim da je bila priča ono oko tužilaštva za ratne zločine i to. Znači, vi njih pustite, oni jednostavno pokušaju da potpunim neistinama, da me iskompromituju. Dođite da vam ja dam izjavu, ja vam dam izjavu, a vi ubacite samo jednu rečenicu. Pa onda to nije objektivno. Onda niste dali isti prostor jednoj i drugoj strani. Jel vas nervira to? Ja sam sa pozicije vlasti, naravno da me nervira. Ali ništa, navikao sam da se borim sa tim. Znate, ovaj serijal Izazov istine je bila jedna teška borba da takva emisija opstane. Da imate mogućnost, sviđa vam se ja kao autor ili ne, podržavate mi ili ne, da čujete i drugačije mišljenje i da vidite nešto. I to je borba i naravno da me nervira, ali znate šta, ja sam naučio taj posao u medijima, ja znam šta se radi, zato ja retko kad prihvatam da ne radim uživo,
da ne gostujem uživo. Kad dajem izjave, gledam da prva rečenica bude ta koja će sve reći što bih teo, jer znam da mogu da me saseku, znam da mogu da me premontiraju, prerotiraju kako god hoće i trudim se jednostavno da izađe na kraj s tim. Naravno, nije lako kad na drugoj strani nemate jednu časnu nameru, jednog dobrog časnog profesionalca, ali zato moram da kažem da je ogroman broj ljudi koji su sada u novinarstvu, bar je moj iskustvo je 3 godine, veoma, veoma profesionalno u pozitivnom smislu, dakle, nastrojen da se takođe bori za istinu i da pokuša da zloupotrebi, da spreče zloupotrebe, naročito od urednika. Znate, imate situaciju, dođe vam novinar, on je korektan, vi mu date izjavu, sve je u redu, međutim, posle mu urednik taj izmontirani prilog skrati, premontira i ostalo, taj novinar nije kriv, ne može. Časno hoće da obavi posao, možda mu urednik pravi problem, ali dobro, to je već, da vam kažem nešto, svi smo navikli. I mi koji smo bili u novinarstvu, i vi koji jeste u novinarstvu, i javnost Srbije, znamo kakva je situacija, ali svi zajedno treba da uradimo nešto da bude bolja situacija. Ja duboko verujem da je serijal Izazovi istine, evo posle 10 godina, doprineo da što se tiče objektivnosti medija, slobode novinarskog izražavanja, napravimo bar ovolicni korak napred. Ako sam u tome uspeo, onda i serijal Izazovi istine ispunio svrhu svog postojanja. Moram još nešto da vas pitam. Geopolitička analiza je vrlo kompleksna stvar i mnogo tema ima, ali ja sam sigurna da vi kao novinar imate omiljenu temu u toj emisiji. Pa imam, ali kažem da. Kosovo i Metohija mi je bila najomiljenija tema. Ali sad, upravo zbog toga da bih izbegao da neko misli da sam subjektivan oceni događaja na i oko Kosova i Metohije, ja sam se više bazirao na pretnji od terorizma, međunarodnog terorizma, posebno radikalnog islama, jer mislim da je to bezbednosni izazov broj jedan koji će u narednom periodu biti ne samo u Srbiji, nego u celom regionu. I bazirao sam se na geopolitičko sučeljavanje Rusije i Zapada i rastu moći Kine, Indije i još nekih drugih zemalja. Dakle, da taj globalni geopolitički aspekt rasvetlim, da bi ljudi iz toga mogli da izvuku zaključak kakve posljedice to može da ostavi na naš položaj i kojim putem mi trebamo da idemo. I takođe imam utisak da ste optimista kada je reč o novinarstvu, o nekim kretanjima danas, da ipak ima nade za nas novinare da ćemo nešto i uraditi bez obzira što je mnogo toga lošeg bilo u proteklih 10-20 godina. Koliko bude borbe za istinu, za objektivnost, za pravovremenost, za ekskluzivnost, koliko bude borbe kod mladih novinara da izgrade sebi ime, da se po nečemu prepoznaju novinarstvo, a ne samo da budu izveštači sa događaja, toliko će novinarstvo napredovati. Mislim da to ponajviše zavisi od samog čoveka koji je u medijima, da li je u pitanju novinar, da li je u pitanju snimatelj, da li je u pitanju bilo ko nešto radi. Ako svi pokušaju da unaprede novinarstvo, novinarstvo će se razvijati. U protivnom imaćemo stagnaciju. I da imaju podršku u narodu, a ne kod političara. Pa narod podržava istinu. Pre ili kasnije, znate, istina zaista ispred na površinu. Najjače oružje koje postoji na svetu, to je najoštrija sablja koja seče, je vreme. Vreme pokaže ko je bio pravo. Ali vreme uvek na površinu, pre ili kasnije, izbaci istinu. Onaj ko se bori za istinu, ja mislim da je ono vremeni borac. Još koliko emisija nameravate da napravite? Pa idemo do 1000-arke, onda ćemo dalje. Ja bih rado posle Drecunove istine progovorila o mnogim istinama. Pisala bih recimo o problemu medija, o nedostatku velikih medija koji bi se usudili govoriti istinu o našoj zemlji, političarima, o tome šta su mogućnosti ili nemogućnosti naše male Srbije, o tome šta jedemo i kako živimo, o dečaku koji je došao pre par minuta u našu televiziju sa brdom problema i nije želeo da se vrati kući jer misli da mu samo mi, pošto drugi nisu hteli, možemo da pomognemo. O tome koliko je malo rodoljublja i patriotizma u nama da kao novinari podstaknemo ono što je dobro i pokušamo da ispravimo ono što ne valja. Ali onda će mi neko, kao što je to činio Milovanu Drecunu pre 10 godina i posle toga, pripisati pripadnost nekoj stranci, lojalnost nekoj politici, simpatije prema nekom čoveku.
Bilo bi potrebno, preko potrebno, da više novinara bude na istoj strani, novinarskoj, pa da istina progovori. Čini mi se da bismo u tom slučaju bili u prilici da razlučimo mnoge stvari, da građanima pružimo priliku da saznaju iz medija, a ne da se uz medije zabavljaju. A kada saznaju, da mogu da se zamisle, promisle i odlučuju na pravi način o svojoj i sudbini čitave zemlje. Toga, nažalost, nema. I zato što nema, običan građanin nema predstavu o okruženju u kojem živi. Život mu kroje laži i poluistini i on greši i ponovo greši i godinama greši, a manipulatori koriste njegove greške i profitiraju. Građani nisu krivi zbog svojih grešaka. Krivi su novinari koji ne umeju ili neće ili ne smeju da se udruže i zajedno kažu dosta. Jer kada pojedinac kaže dosta, obime u se o glavu.